kao što smo i više puta do sada rekli, apelujemo na sve nadležne da se naročito u toku leta Nišava bude mesto za ovakve stvari, a ne za tragične događaje, čiji smo nažalost svedoci. Sa druge strane, razumemo potrebu da se proizvodi struja, ali bezbednost ljudi u Pirotu je nama na prvom mestu i ostajemo pri tom stavu dok se ne preuzmu neke aktivnosti koje će do toga dovesti. Ja mislim da je za početak razumevanje sa obe strane na mnogo višem nivou, a mislim da će kraj uroditi plodom da zaista budemo zadovoljni i mi, Pirućanci, a sa druge strane i da se proizvodi struja, što je takođe nešto što se mora. Mislim da nisu to pregovori, mislim da razgovori traju i da ćemo doći do rešenja zajedno.